Dobar dan svima. Ja bih posebno želao da pozdravim sve vas koji ste dobili podršku Helpa i opštine Pirot. Sa predstavnicima Helpa stražujemo dugo i uspešno. Kao što ste možda čuli u najavi, ovo je osmi cikl saradnje. Do sada je podržano preko 360, tačnije 366 korisnika koji su dobili podršku za unapređenje svojih poslovnih delatnosti. Pošto statistike u Srbiji kažu da oni koji počnu biznis neki deo i odustane ili propadne, ja se nadam da je velika većina od ovih 366 opstala na tržištu, da je unapredila svoje poslovanje i ono što je za sve nas najbitnije, da je unapredila svoje poslovne porodične prihode. To za nas znači smanjenje nezaposlenosti, smanjenje siromaštva i pružanje mogućnosti da ljudi sami odlučuju o svojoj sudbini. Za 366 korisnika i osmi ciklus, kao što sam rekao, do sada je ukupna vrednost svih tih projekata bila više od 1 milion evra. Opština Pirot učestvuje sa 30%, ostalo obezbeđuje Help, najveći donator grupe jeste nemačka vlada. I kada pogledate te projekte, mislim da je to na nivou jedne dobre, otvorene firme u Pirotu. Pored toga, podržane su i dve kooperative. Prošle godine kooperativa koja je okupio proizvodjača peglanih kobasica, a ove godine oni koji se bave proizvodnjom meda, oni dobiju po 15.000 eura u opremi, a ove godine smo pravili neku statistiku da je od 37 pojedinačnih ugovora o donaciji 16 žena, od toga je 12 Roma, uključujući te Romkinje, 20 grantova po 2400 eura, 17 grantova po 1200 eura, od toga iz oblasti poljoprivrede je 14 projekata, iz oblasti usluga 12, a zanatskim delatnostima 11 projekata. Svima vama želim da zaista svoje poslovne ideje unapredite na taj način što ćete imati veće prihode. Onima koji nisu dobili, koji su možda na rezervnoj listi, poručujem da ne odustaju. Postoje i drugi izvori finansiranja, postoje će još jedan ciklus Helpa. Ovde sam gledajući ljude koji su dobili video da neki koji su na prošlogodišnjim ciklusima bili na rezervnoj listi ili nisu prošli, da su sada dobili podršku, što znači da su ispunili kriterijume koje je Help postavio. Ja mislim da je ovo krajnje transparentan postupak, da se mi iz opštine prosto ni na koji način ne mešamo u odabir klijenata, da to Help radi vrlo profesionalno, da ima metodologiju obilaska ljudi i na terenu i jasno bodovanja, i poslovne ideje i situacije na terenu i do sada nismo imali nikakve žalbe, nadam se da će tako biti i nadalje. Istovremeno se zahvaljujem Maši na dosadašnjoj uspešnoj saradnji i nadam se da ćemo takvu saradnju negovati u budućnosti.